U Velikom Suvodolu radi se punom parom. Put kroz selo dobija novi asfalt. Izvođač radova je preduzeće Kubik Trans. Pa ovo je bila jedna zaista neuslovna saobraćajnica za normalno i bezbedno odvijanje saobraćaja. Na zahteve meštana i mesne zajednice gradska uprava je prepoznala taj problem i pristupilo se rešavanju tog problema. Prošle godine je ovaj posao ugovoren. Početkom ove godine vodovod zamenio vodovodnu mrežu na ovoj trasi i mi smo pre 10 dana krenuli sa, da kažem, zemljanim radovima. Odrađene su pripreme, zakrpljeni su vodovodni prekopi. Juče je rađen izrad najveći sloj asfalta prosečne debljine od 2 cm i danas prisustujemo završnom asfaltiranju u gradnji završnog sloja debljine 4 cm. Ugrađuje se asfaltna masa AB11. Negde oko 3700 kvadrata će biti asfaltirano. U nastavku ove saobraćajnice postoji još jedan krak koji treba urediti. Ova trasa duga je 920 metara, širine 4 metra. Svesni smo činjenice da ima još nekih 600 metara koji je potrebno da se realizuju. Kasnije ćemo obeležiti ovaj put i pomoći sa putnom signalizacijom. Pre nekoliko dana smo svedočili sličnim radovima u selu Staničenje, gde smo radili jedan krak u selu i gde smo izvršili radove na domu, odnosno na mesnoj zajednici. Nakon toga je bila Gradašnica, ono što treba da usledi jeste Obrenovac-Milojkovac. Međutim, ono što je veoma važno da je naša sezona krenula građevinska. Nadam se da ćemo da ispoštujemo dinamiku, planiramo mnoge stvari za ovu godinu, ali opet vraćam se na to da smo ovde zbog ljudi koji su danas ovde izašli s nama i da se njima život olakša, da saobraćaj bude bolji, brži, ali i sigurniji za sve njih. I tokom ovog susreta meštana sa rukovodstvom grada nastavljen je razgovor o sledećim projektima, potrebama sela, ali i mogućnostima lokalne samouprave. Najbitnije nam je bila infrastruktura, putevi su bili najvažniji kod nas da se urede. Moglo bi neko manje dečje igralište, ali za sada nam je ostalo, kad se ovaj deo puta uradio, negde oko 900 metara, ostalo nam je još nekih oko 600-650 metara do crkve, jer tu meštanin najviše koristio ovaj deo puta. Verovatno će biti pristupa prvo vodovodu da se vodovod zameni, nakon toga bi trebalo da bude asfaltiranje. Nadamo se da ćemo u budućem periodu dobiti sredstva za i taj deo puta da rešimo, a nakon toga naravno vidjet ćemo. Ja sam Miljana Radulović, kupili smo kuću u susednoj ovde ulici, tu ulicu niko ne spominje, niti da se radi nova voda, niti da se asfaltira. Pa ja sam inače Piroćanka. I valjda me vuče da se vratim ovde u Pirot i ostavila sam deci stanove, smo ja i suprug ostavili u Beogradu i kupili smo ovde u ovu susednu ulicu kuću i došli zbog moje sestre. Ona je ovde udata u Suvodolu i ona je tu i zbog nje smo i došli ovde. Ja sam Dragan Vidanović, trenutno živim u Velikom Suvodolu. Radovi teku super, zahvalan sam svima, najviše predsedniku Vasiću. Ne možemo sve da uradimo odjednom. Znači, idemo po etapama, jedno, pa drugo, pa treće i bit će sve u redu, svi ćemo biti zadovoljni. Pre asfalterskih radova javno preduzeće vodovod i kanalizacija zamenilo je glavni vod u dužini od 850 metara i priključne vodove u dužini od 600 metara. Po završetku asfaltiranja bit će postavljene bankine, obeležena saobraćajna signalizacija i uređeni prilazi ka dvorištima.